Meni je jako žao, ali ovo su sada već 3 rate. Ako ne podmirite dug, morat ćemo u ovrhu. Dobro, možete još malo pričekati. Mislim, bivša žena i dijete su mi sada u tom stanu i plaćam alimentaciju i režije. I... Mislim, plaćam sada ovaj stan gdje sam ja. Stvarno imam velike troškove. Žao mi je, ali ne. Uostalom, pravila banke su vrlo jasna. Sve vam piše u ugovoru. Znam. Imam sad jednu zemlju koju bi trebao riješiti, tako da kad to bude, onda ću sve pomiriti, sigurno. Za ovo imate rok do kraja tjedna. Što da vam kažem? Probajte posuditi od nekoga. Jeste htjeli još nešto? Ne. Hvala. Doviđenje. Gospođo, znate šta? Recite. Jebe vam mater. O, kolega, opet se pilo sinoć, a? Ma ne, sad mi nešto popizdio i onda sam... Da. Slučajno, okej. Okay. To je ono su, ne. Provjerite mi te računice u ovom sada. Evo, riješit ću. Si okej? Okay? Umoran sam malo, nisam se baš naspao za vikend. Evo, mislim se samo da ne zakasnim na posao. Ko za kurac jebate ja zakasnim. Da, ovaj novi iz Splita je na brijan 100 na sat, ali imaš sreće, on jutro skasnije. Da, samo mi još otkaz treba. Ajme baciti večeras kolo djuti, ajme malo se ispucati. Ajde, ja ću staviti Nik Suzana banka, možeš me ubijat koliko hoćeš. Ajde, ali svedo ću te razbiti ko majmuna. Da. Jutro. Tako nešto tebi treba, mlado meso, onako odmah bi ti bilo bolje. Daj, dosta mi je žena za jedan život. Ma kako žena imaju si jednu ženu i nju si zajedno? Da, pa baš zato. Ti trebaš ovako jednu malu naciljati i isprazniti šaržer. Misliš? Sorry. Molim, da. Šta? Znam, pa dobro. Pa sljedeći tjedan sam mislio da... Kaj neću ga vidjeti? Kaj to znači? Kaj, sad će mi ti određivati da ga smije vidjeti ili ga ne smije... Uopće ne vićem, evo, smire sam. Halo. Katarina. Keti, ha...
Ej, stari, sorry. Stari, kasniš mi. A ne, znaš šta, dobro, sve okej, okay, obuci ovo, viš da nam se već puni. Okej, okej, okay, evo. Čavam se, slobodno. Mogu ja vas slobodno. Ej, ovoga, imaš možda 100 kuna za posuditi? Aj, please. Ah, ali vrati kad bude plaća. Hvala. O, gde si lepi? Kaj, će ti sprintam ponudu? Ne, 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 evo imam tu više. Jesi siguran? Da, da, daj. Za koliko? 40. Ne, ne, čekaj, čekaj, samo malo. Čekaj. Daj 50, daj. Evo ga, dobitak lagani 16.000. Kaj ti radiš to? Kako ja radim? Pa rođendan mu, ne? Kupio sam ovo. Znaš ti njemu kaj kupovat, nego plati ono što moraš. Katarina, ajde molim te da ga vidim samo kratko. A nije doma u igraonici s prijateljima. Katarina, ajde. Katarina, ajde molim te samo da ga kratko vidim. Ne može. Samo kratko. Jesam rekla da ne može. Samo kratko. Jesam rekla da ne može. Možeš mi dati to? Jel može? Ajde, daj. Rekla sam ti da mu ništa ne nosiš. Katarina, molim te.
Tu bit. Dobro, Da, mislim da je tvoj. Ne, uzmi sve, okej. Dobro. Okej, rješavam. Aha, hoću. To do podne moraš nazvati. Ti misliš da sam ja glupa? Katarina, šta radiš ti tu? Kaj radim tu? Znaš li dobro kaj radim tu? Kako te nije sram? Katarina, šta je tebi? Ajde. Šta? Ajde, popij vode. Daj, nemam ja. Ajde, popij vode, ajde. Šta je ti? Ajde, lizni malo samo. Katarina, možeš malo... Popij vode, jesi gluh ili si retardiran? Isuse, ajde, popij, dobro. ajde, samo malo lice. Samo malo. Bravo. Meni je jako žao, ali ovo su sada već 3 rate. Ako ne podmirite dug, morat ćemo u ovrhu. Dobro, možete još malo pričekati. Bivša žena i dijete su mi sada u tom stanu i plaćam alimentaciju i režije. I, mislim, plaćam sada ovaj stan gdje sam ja. Stvarno imam velike troškove. Žao mi je, ali ne. Uostalom, pravila banke su vrlo jasna. Sve vam piše u ugovoru. Znam. Imam sad jednu zemlju koju bi trebao riješiti, tako da kad to bude, onda ću sve podmiriti, sigurno. Za ovo imate rok do kraja tjedna. Što da vam kažem? Probajte posuditi od nekoga. I uzmite ovo, molim vas. To sam vam zadnji put zaboravila dati. Hvala vam. Doviđenja. Gospođo, znate šta? Recite. Jebe vam mater. Ajmo van. Van, rekao sam, ajmo. Ajmo, i ti isto, ajmo. Ajmo tamo, ajmo. Brže, rekao sam, brže, dolje. Vas dvije isto, tu, do njih, brzo. Dolje. Dolje na koljena, rekao sam. Brže vas dvije, ajmo. Ajmo. Uzmite novac u ladici tamo iza puta. Molim? Ti to mene zebavaš, a? Ti to mene zebavaš, pička ti materine, jebe mi se za novac! Sad ćete pjevat, jeste me čuli? Sad ćete pjevat. Ja ću pjevat, vi ćete ponavljati za mnom, jel jasno? Znači ja pjevam, vi pjevate, jel jasno?
Jel jasno, pito sam? Jel jasno, pička vam materima, da pjevate sad? Ajmo! Imali smo pile, malo pile, jedno malo pile, o tri kile. Ajde sad vi, ajmo. Imali smo pile, malo pile, jedno malo pile, o tri kile. Bravo! Ali pile nestade, idi pa ga traži, možda ćeš ga pronaći, daj mu šaku raži. Sad vi, ajmo. Ali pile nestade, idi pa ga traži, možda ćeš ga pronaći. Je tu bio takav problem? Je tu bio takav problem za pamtit, ha? Ja napravim jednu grešku, jednu jebenu grešku, odmah kamata, odmah ovrha, pička vam, materina, jebo vam pas mater lihvarsku da vam jebem pička! Jeste htjeli još nešto? Ne. Hvala. Doviđenja. Ajde, slobodno se. Odi. Direktor mi je rekao da budeš u 10 kod njega u uredu. Žao mi je. Rekao da ja mogu staviti nik Suzana i da me može ubijati cijelo vrijeme ako hoće. Ali mi je rekao da mu to neće pomoći jer da će ga razbiti kao majmuna. Gdje su ti nešto? Ej, čuo sam da si dobio otkaz. Sranje je, jebote. Uopće ne znam na čemu je on danas. Šta radiš to? Ha? Stavio sam letak. Šta si stavio? Letak. Letak si stavio. Mogu ga maknuti ako treba. Šta ćeš ti maknuti, a? Šta ti? Mater! Mater! Šta ćeš ti maknuti? Ti to čistim! Pošle! Pišu te! Jebim ti mater!